Stavit ćemo prvo mlaku vodu i kvasac da nam nadođe, standardno kao uvek kad nešto mesimo. Pomešat ću i mleko odmah zajedno sa vodom. Dodat ću kvasac. Može da se koristi svež oko 30 grama i obavezno jednu kašičicu šećera. Kašiku dve brašna i ostavimo par minuta da nam kvasac nadođe, najbolje 10 minuta. U vanglu stavit ćemo brašno, stavit ću odmah so, jednu kašičicu. Imam 4 kašike ulja, nadošli kvasac, dva jaja, sad je potrebno da lijepo umesimo testo. 5 do 10 minuta ovako da se dobro umesi. To je sve što je potrebno. Dovoljna je i brašna i tečnost. Testo je jako mekano i potrebno je da se malo na sto dodatno odradi na vrlo malo brašna. Sad testo možemo da podelimo na nekoliko loptica, što više to bolje. Tako da ja ću da gledam prilike ovako na 8. Ovdje imam puter. Ovako odsjeći ću 200 grama otprilike i ovo parče ćemo da stavimo da nam se otopi. Svaku lopticu razvučemo kao jedan velik plitak tanjer, ovako tanko, i sklonimo sa strane. I tako uradimo sa svim lopticama. Evo i posljednja korica. I sad ćemo da premazujemo jednu po jednu. Svaku koricu premažemo otopljenim puterom ili margarinom i slažemo jednu preko druge. Slično kao kad pravimo kroasane. Malo razvučemo dodatno testo. Što tanje, bit će pogača lepša. Sad ide posljednja korica, nju ne premazujemo. Lijepo razvučemo da nam bude jednaka jer ćemo sad da sečemo testo. Pritisnemo je blago rukama i sa jedne i druge strane da bude lepo, lepog oblika i ostavimo je par minuta da se ovaj putar stegne da možemo kasnije da sečemo testo. Pokriću je krpom. Samo par minuta. Testo znači razvučemo da bude prst debljine i sad je potrebno ili nož ili bilo šta da sečemo testo na kocke. Šta vam je lakše? Ja volim na male kockice, tako da ću ovako da sečem. Ovako sečemo na trake i puno lepše ako sečemo na uže trake jer će testo svakako da naraste. Pogača je mnogo lepša. Svaku ovu traku sečemo na male kockice. Bar ja volim ovako na sitne, jer posle bude puno lepše kad naraste. Ja sam uzela ovaj kalup, stavila dosta putara. Sad, ukoliko želite da vam pogača bude tanka, ne da ide mnogo u visinu, vi uzmite veći kalup. Ovo je od 22 cm. Ja volim da ona bude u visinu. Pravimo malo razmak između kockica
i slažemo u krug. Na svaku kockicu ovaj preostali putor samo malo stavimo da bi se ove kockice lepo zalepile. Sad ove ćoškove, ove trugliće koji su nam ostali, ja volim da popunim taj deo. I slobodno stavljajte gde ima praznine. I ređamo sledeći red. Tu nema neki raspored. Stavljate gde ima mesta. Samo pravite ovako malo razmak, čisto da malo diše. I uvek pomalo putara stavimo na ove suve delove, da ne bi otpadali kad se bude ispeklo. Malo putara preko, složila sam sve kockice. Sad ću da je pokrijem krpom 15 minuta da naraste. Umutila sam dva žumanca. Ja više volim samo žumance. Premazat ću je i posuti susamom. Rernu sam uključila na 200 stepeni. I reći ću vam na kraju koliko se peče. Peče se malo duže, pa ću ja da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. Ja obavezno stavim papir ako vidim da počne baš da gori, da bi zadržala onako lepu žutu boju. Ja sam stavila kalup u tepsiju jer će da curi putar, pa je tako puno lakše. Pogača je gotova. Pekla sam je sat vremena, tako da to je sasvim dovoljno. Ja sad ću odmah dok je vrela da je skinem ovaj kalup. Jako je lepa i dekorativna. Evo kako se ona lijepo odvaja i koliko je lisnata ova pogača. Ovo je stvarno predivno. Prava žužu pogača, a ja je zovem džumus pogača jer meni je ovo stvarno ovako ovaj raspored nešto fantastično. Mekana je kao sunđer unutra, miriše na putar, a možemo ovako sve da je odvajamo na ove male kockice. Eto jedne divne pogače. Možemo da je napravimo sad za vreme praznika ili uopšte ovako za našu porodicu. Moje deca je obožavaju. Simpatična je baš zato što može svako da uzme komadić ove divne pogače. Ja se nadam da će da vam se sviđa ovaj recept. Pišite mi u komentarima. To bi bilo sve za danas. Pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.